Ja sam Miroslav Stamenković na poziciji golmana, došao sam iz fudbalskog kluba Jagodine, došao sam na poziv Jončića, trenera golmana, rekao mi je sve najbolje u Pirotu. Ti si se u to uverio da je ovde zaista dobro? Pa da, uverio sam se. Nije se dobro radi, dobro se trenira, ekipa je dobra.